Veliki pozdrav, dragi fraktalisti. Evo nas u još jednoj epizodi Fraktalne kafice, gde nam je gost Maja Paninčić-Ferenci. Maja koja se bavi jednom jako zanimljivom profesijom o kojem će nam pričati. I Maja koja je upravo završila ceo ciklus od 21 crteža. Pa Majo, dobro nam došla i hajde evo ukratko da nam se predstaviš prvo ti, da znamo ko je Maja i onda ćemo dalje da nastavimo naš razgovor. Pozdrav Vesna, pozdrav svima. Pa rekla si moje ime, Maja, živim i rodila sam se u Novom Sadu, imam 48 godina, a to interesantno zanimanje je Feng Shui. Time se bavim već 9 godina, znači to je moj poziv zapravo, nije samo profesija, to je način mog života, ja tako negde funkcionišem i usklađujem i svoje neke planove sa time. Tako da, pošto jako volim i dizajn interijera, ja sam i završila i dizajn interijera, tako da ja to nekako kada radim Feng Shui projekte sve spojim u celinu i oni dobiju gotov proizvod zapravo. Dakle, i dizajnersko neko rešenje koje usklađujemo sa njihovim naravno željama i potrebama. Ti si u stvari jako lepo spojila dve profesije koje voliš da radiš i to je jedna fantastična kombinacija. Hajde, kad smo se već dotakli te teme, možemo mi da stavimo fraktale i za malo kasnije da nam pričaš o svom procesu. Pošto je to jedna jako zanimljiva tema u koju nisu mnogi upućeni šta je to tačno Feng Shui. Ne moramo sada sat vremena da razgovaramo o tome, jer pronaći će na tvom profilu gde stvarno objavljuješ jako korisne informacije, ali za sada onako, šta bi ti, kako bi ukratko mogla da nam predstaviš šta je to Feng Shui? Pa Feng Shui je zapravo usklađivanje prostora i čoveka, jer mi svi zaboravimo da mi kad sredimo prostor, mislimo sve smo završili, a u stvari zaboravimo da i te energije koje su se utisnule u vremenu i prostoru koje su stalne, nekretnine u hiljadama godina postoje, jel tako? One emituju energiju na nas i moramo uskladiti to da bi naš život imao prosperitet, da bi znali kako da mi to zapravo koristimo, benefite našeg prostora ili kako da korigujemo ono što nije povoljno u našem prostoru. Eto, to je ukratko Feng Shui. Meni je jako bilo zanimljivo to što, na primjer, ja sam se i ranije zanimala za tu temu, u smislu da volela bih da znam šta je to što mogu da popravim u svom prostoru, ali nekako sam se ja stalno selila i moj život je konstantna jedna selidba, što u razne gradove i mesta, što u razne stanove. Kada se doselim u jedno mesto, ja sam negde razmišljala, pa daj šta ja sad tu nešto da unosim novo ili da izmišljam nešto u tuđem stanu, i nikada se nisam opredelila za to da mi neko hajde uradi analizu i da ja sad znam kako sebi da popravim taj životni prostor. Sve dok mi ti nisi rekla, pa šta ima veze, možeš neke detalje barem da uneseš, bar nameštaj da razmestiš tamo gde najviše vremena provodiš, pa nema veze što nije tvoja nekretnina. I onda si mi uradila tu analizu, to je bila lična analiza, je li tako? Gde si neke stvari o meni rekla koje zaista i jesu takve, što uopšte nisam očekivala da ću da dobijem analizu neku svoju ličnu na osnovu Feng Shui-a. Mislila sam to je samo tako, eto, ti ćeš da mi daš neke savete u vezi sa prostorom i sad to je to. Međutim, jako me je tu iznenadilo što u stvari daš informacije najpre o osobi samoj. I sad ako je tu više osoba koje žive, ako uradiš analizu za više, onda tu je, pretpostavljam da ju poređuješ i tražiš neko najbolje rešenje za tu zajednicu koja tu živi, je li tako? Tako je, Pa tako. mi je to dosta značilo. I onda savjeti tipa šta ja mogu da uradim, koliko je do mene, neke stvari sam uradila, neke još uvek nisam. Ali mnogo znači to da budemo negde usklađeni sa tim energijama. E sad, ono što je još i zanimljivo, da kada radimo fraktale, mi tu radimo sa energijama, radimo sa našim unutrašnjim svetom.
I sad kako si ti to povezala i fraktale i feng shui? Da li onako sedneš negde na sred sobe tipa i baš te briga gde sediš i radiš fraktale ili si našla sebi neku poziciju koja ti je najpogodnija za to pa onda još i ubrzaš proces pošto su kod tebe procesi išli jako brzo. Je li Jeste, tako? jeste. Da, to što si rekla, sele se ljudi tako, onda neće da urade feng shui. Međutim, to je greška. Zašto? Zato što i tamo gde si, ti možeš da izvučeš maksimum i da usmeriš svoju energiju i svoj život da te odvede na neko mnogo bolje mesto i da se negde ustališ u životu, na Tako je. primjer. A što se tiče da fraktala, pa naravno da nisam sedela gde mi padne na pamet. Ja sam sedela tako da sam orijentisana ka svom pravcu zdravlja i transformacije i tu mi je ujedno i zvezda planinska koja se vezuje za tu neku stabilnost i procese koje želiš da ti traju u životu. Moj pravac za to je severozapad, zato što sam ja taj kuo broj i samo sam isključivo tu crtala i bojadisala. Zato što sam znala da će na tom pravcu moj proces transformacije biti mnogo kvalitetniji i brži nego oni koji to ne znaju. Naravno, oni koji to ne znaju malo će se verovatno tražiti, pretpostavljam. Da. Tako da i tu je bitno kad nešto radite kako i gde gledate i kako se okrećete. To je zanimljivo jer nikada mi tako nešto ne bi palo na pamet, nego biram tamo gde možda imam najviše svetla, da mogu najbolje da vidim ili i onda je, na primjer, to vrlo moguće da je neki nepovoljan pravac, pa se negde energija možda malo i zaglavi. Iako u svakom slučaju, znači, mi ipak radimo sa time, ali uvek možemo, znači, poenta u tome da uvek možemo nešto da unapredimo i da obratimo pažnju na nešto više i da uredimo taj prostor onako kako ćemo biti otvoreniji zapravo da primimo te energije. Tako da su to sjajne informacije koje možeš da daš svojim klijentima kada hoće nešto da rade, da stvaraju, da se menjaju, da se transformišu. Dakle, svako ima, je li tako, svoj pravac, ti izračunaš na osnovu brojeva i nije svima povoljan isti pravac, je li tako, i jednostavno svako je na osnovu datuma rođenja za sebe i na osnovu toga možeš da odrediš, je li tako? Jeste, imamo četiri povoljna pravca i onda gledamo gde su oni u prostoru i na koji način možemo da ih iskoristimo. Dakle, i kako recimo ako je neki pravac u problemu u smislu da je tamo kupatilo ili da je tamo neka vešernica, kako da to negde u zajedničkim prostorijama, to jest u dnevnoj sobi, da to osobi nadomestimo, da se ne zaglavi u toj oblasti života, nego da se odglavi, jel tako, da je krenu. Da. Sjajno je to i ako, na primer, ne znam, kuhinja je takva kakva je, ne možemo sad izmeštati elemente ili šporet, evo reći ću taj detalj, ako mi dozvoliš da je šporet ispod Slobodno, prozora i dakle ispod energija se prozora. odliva, trošenje novca, Nova dolazi. tako je, to me uopšte nije obradovalo kada si mi rekla. Poželjela sam odmah da tu kuhinju transformišem, što je apsolutno nemoguće, jer šporet je tu gde jeste i ne možemo ga pomerati. Ali onda opet postoji način šta da stavimo tu da bi se energija tu negde pokrenula, da ne bi išla tako nekontrolisano i tako dalje. Tako su sjajni ti savjeti. Da se zadrži u prostoru novac, da ne odlazi. Tako je, tako je. Dobro, sad pretpostavljam da ti negde ideš i intuitivno kroz život, pa da si na tom negde intuitivnom putu naletela i na fraktale. Pa kako je to izgledalo? Ajde da i mene podsjetiš i evo da čuju ljudi kako se uopšte čovek opredeli da krene da radi sa fraktalima. A ja sam za fraktale čula davno, još 2018. godine. I pošto ja sam eto tako umetnička ja duša, meni je to odmah onako, odmah leptirići u stomaku. Znači, jao, nešto se tu crta pojadiše. I otišla sam na taj neki korekcijski, je tako, ne korekcijski, Bože, nego Dijagnostički. dijagnostički, da, izvini. I stvarno mi je
ta ženica, to je bilo u Novom Sadu, stvarno mi je rekla sve to što i ti radiš, jel tako? Međutim, negde se to meni zatvorilo. U stvari, ja sam čula da postoji taj sedam generacija predaka, tratar, i ja sam to htela, meni je to bilo jako bitno, kao bitno isceliti te pretke, to jest negde i postaviti na svoja mesta, da bi ti mogao da ideš dalje, prvo sredi prošlost, da bi mogao da radiš na budućnosti. Međutim, to se toliko zaglavilo i onda prošle godine ja sam tebe otkrila na Instagramu i jako mi se tvoja energija svidela i videla sam isto da dolaziš, isto se nije to nikako poklapalo i onda sam online to uradila, taj sedam generacija predaka i rekla sam ja moram kod Vesni uraditi te sve crteže korekcijske. I onda si došla ovde u februaru. Jao, ja sam bila presrećna, znači što konačno ću te i upoznati, što ću konačno uživo to da radim. I tako je bila jedna lepa energija, ti si tako spontana, neposredna, jedna potpuno prirodna osoba, onako lepo objasniš. Mislim, zaista sam, evo, ja svima preporučujem i svima Hvala ti, Maja. jer stvarno, onako, kad je osoba onako, kako da kažem, prirodna i kad je osoba spontana i nema tu neke filozofije, mnogo to nekako se brže i lakše, ja mislim, ljudi otvore onda. Hvala ti mnogo. Ja se sećam te tog našeg prvog susreta i u Novom Sadu uživo. To mi je uvek zanimljivo kada se prvi put sretnemo onako i fizički kada se povežemo. Naravno, mnogo je onako kvalitetniji i bolji doživljaj i osjećaj nego ovako kada krenemo online. Ali je isto tako meni jako zanimljivo kada sa nekim krenemo online pa se u Novom Sadu sastanemo i onda se upoznamo pa komentari ju što si visoka i mršava ili kao nisu te tako Pa da, zamišljali ili nisam ja zamišljala tako, jo. da si mnogo visoka, mršava si, da, skroz onako drugo, nemaš Potpuno ti osjećaj drugačiji utisak, da. da. Pa evo kad već govorimo o tu temu, da kažem da dolazim, odlučila sam da ipak organizujem jedno fraktalno okupljanje jer dolazim sada sledeće nedelje zapravo već. Biću samo nekih 5-6 dana u Novom Sadu, pa edukacija iz psihoterapije na Goliji 7 dana i odmah se ubrzo vraćam nazad za Španiju, tako da sam mislila da je apsolutno nemoguće da ubacim još i fraktalno okupljanje. Međutim, sa svih strana su me pitali, pa da, dobro, da li se okupljamo, hoćeš li praviti? I na kraju odlučim da ipak u subotu 11 će biti opet okupljanje, tako da to treba da objavim danas da napravim post, evo ovde ovako ekskluzivno objavljeno. Tako da jedva čekam, baš se radujem tom fizičkom druženju. Dobro, znači mi smo negde se srele i uradila si dijagnostičke. Koliko su ti koristili ti dijagnostički, koliko si saznala nečeg novog iz njih ili koliko si se u stvari podsjetila nečeg starog? Jesi se sećaš kako je to bilo? Da, sećam se kako je to bilo. Pa Boga mi sam i mnoge mislim, nove stvari. Nešto što baš i nisam mislila da ja imam, otkrila dijagnostičkim crtežima i to me onako malo me to šokiralo, jel? To nije baš lepo i nije baš onako prijatno se suočiti da imaš to sve u sebi, da to tako ispliva iz tebe. Ali, Bože moj, mi smo svi ljudi i moramo prihvatiti i svoju senku i svoju i mračnu stranu. Šta sad, Bože moj, Tako mislimo. je. Tako da, ali je super što se to izvuče, predočiti se, onako, pa dobro, aj sad, šta ćemo sa time? Dobro. I onda sam ja od tebe tražila da ja to oprostim sebi. Ti si rekla, pa ne može fraktal da ti ispunjava želje. Tako je, može jedan fraktal za oprost sebi, može drugi fraktal Da, ja za ono kao da poručivanje. oprostim sebi, ono kao pa dobro, ne možeš baš praktiku da znaš ono tako nešto uradi, ali dobro, došli smo i do toga na kraju da sam ja uspela
te neke stvari da kažem, pa dobro, i to je moja strana i oprosti to sebi, dobro, šta sad, mislim. Da. Da, dobro, to je izlazilo spontano, kroz svaki korekcijski i negde i kada se uporedi i sa nekim snovima i sa daljim nekim tokom rada na korekcijskim crtežima, malo po malo se prevazilaze prepreke i nema potrebe uopšte da zadamo temu. E, sada ću ja da crtam fraktal da oprostim sebi. Ili sada ću ja da crtam fraktal da ne znam šta mi se pokrene posao. Jednostavno, uvek rade na nekom potpuno holističkom nivou, obuhvataju sve oblasti i vode nas onako kako je nama negde najpotrebnije u stvari i najlakše. A je, kaži mi, jesi vodila fraktalni dnevnik? E pa nisam. Nisi Nisam, ja zapisivala, jel da? moram da nisam baš ni imala ni vremena za to, mislim, zato što sam stalno nekim tim svojim analizama zauzeta, pa nekim, mislim, privatnim renoviranjima i tako koje traju. Da. I onda stvarno nisam, kao nešto sam bila zapisala nekoliko snova koji su baš bili upečatljivi, koji su baš imali jasnu poruku, ali stvarno nisam vodila, evo moram biti iskrena. Da, korisno je voditi zato što negde zaboravimo šta je bilo na početku, pa ni ne primetimo u stvari nekada neku promenu. Zapravo ne setimo se, zaturimo je negde tamo kada se desilo na početku ciklusa. A negde je i vredno da znamo kako je to sve teklo i koliko smo se transformisali. Ali dobro, u svakom slučaju, ti si tek evo danas završila ovaj ceo ciklus, tako da je tu potrebno još vremena onako da se slegnu energije, da sve to dođe onako lagano na svoje mesto. Ali već tokom ciklusa si primećivala promene. I one stvari Jesam. koje smo pronalazile u crtežima, davali smo im imena i one su se pojavljivale iz crteža u crtež i tu smo negde pratili tu transformaciju. Šta je ono što je tebi najupečatljivije bilo kroz ovaj proces, a što bih htela evo da podeliš i sa drugima? Ne moraš naravno sve, dosta je tu ličnih stvari. Da, ono što je meni bilo jako bitno i što se jako brzo promenilo, to je komunikacija sa drugim ljudima. Ona je meni uvijek nekako predstavljala neki teret, neko opterećenje, stalno 100 puta jedno ti isto da objašnjavam. Znači, to je stvarno bilo iscrpljujuće. Međutim, već posle drugog, trećeg fraktala, to je nekako išlo fluidno, lagano. Ja nekako naučila da napravim granicu jasnu, da je jasno izdefiniše. I onako, ovo je super. Znači, ovo je meni već ogromna, ogromna promjena, mnogo, mnogo lakše. Znači, u bilo kakvom odnosu. Kao da me nekako bolje razumeju ljudi. Eto, to je onako najupečatljivije. Druga stvar što mislim da je jako bitno da kažem, i svim ženama je da sam ja kroz ove fraktale naučila da tražim pomoć. Ja sam bila žena koja može sve sama i koja nikad ne traži pomoć, znači tamo se raspala. Međutim, sad ja lepo tražim pomoć. Ne mogu to sama i neću to više sama. I Hoću neću. Da, to je. da mi neko pomogne. Tako da ja mislim da je to već wow, već fenomenalno, znači ono, jer si mnogo olakšao sebi. Znači, ti si pre sve preuzimao na sebe, ja nacrtala onom svoju autoportret kao mravo jedan, nekog ogromnog, rekao, ja ću stvarno da puknem više, ne mogu više. I Jest. posle, pa stvarno je nekako se to, ispuvao se taj mravo Ne mora više da usisava sve u sebe i ne mora sve on. sebe, a može i neko drugi da uradi nešto, brate mi, ne moram sve ja sama. Tako je, iznivelisale su se negde energije muške i ženske, zato što radimo tu, imamo ravne linije koje predstavljaju mušku energiju, valovite koje su ženska plus ona vibracijska plus oni svi elementi koji imaju svoja značenja i simboli. Tako da oni negde utiču na to da u stvari se izbalansiraju energije i onda svako primeti
promenu koja mu treba. Znači, evo, ti si rekla hoću da oprostim sebi, a onda su fraktali rekli je ne, čekaj, prvo moraš da iznivelišeš svoje energije, kako možeš da oprostiš sebi ako i dalje ideš tvrdoglavo u borbu, ja mogu sve sama, ja ću se na svoja leđa dokle god mi ne puknu leđa. Tako, E, da. i to je onaj put što ja kažem, ja nikada ne znam gde će nas fraktali odvesti, ali je činjenica da nas vode onako lagano, stepenik po stepenik, šta je nama najneophodnije u tom trenutku. Jasno, Jer kako da. ćeš ti Ali nije ovo dalje baš ako ne zanimljivo. odustaješ od nekih svojih uverenja i principa? Ne Ne možeš, može, ne možeš ne dalje može. glavom kroz zid i ići ka nekom cilju koji si zamislio kada treba da prođeš još 10 koraka osnovnu školu da bi upisao srednju. Ne možeš posle vrtića da kreneš u srednju školu. Ne Tako može. da je to ono što ja uvek volim da kažem, da nas u stvari fraktali vode nekako kroz taj put i to traženje formi različitih nam da neke smernice kako i šta se tu dešava. Hoćeš da spomenješ ono čuveno što se dešavalo u fraktalima, ili hoćeš, ako ne želiš, ne moraš. Želim, zato što je to stvarno bilo vrlo smiješno i ja sam to nazvala nadgledač. Vesna se tome je smejala. U svakom crtežu je bila neka forma koja je izdvojena nekako kao da, ja kažem, evo ga opet neki nadgledač, evo ga nadgledač, evo ga nadgledač. Ko je nadgledač, pojma nemam ko je nadgledač, ko je nadgledač, pojma nemam ko je nadgledač. Kaže Vesna, sve dok ne budeš otkrila ko je nadgledač, taj nadgledač će biti tu. Da bi u 15. crtežu ja ladno nacrtala svog tatu, znači njegov lik, i rekla, pa moj tata je bio nadgledač. Znači, ja sam to pokupila od njega, tu osobinu nadgledača. Ja sam njega obojila zeleno, zeleno, zeleno da se isceli i sanjala sam tad upečatljiv san. Neku ženu, naravno, to sam ja, nisam ja sebe videla, kako vozi ogroman kamion. Da. Pa ženo, izađi iz kamiona, što ti u kamionu? Znači ono, ti tako sva ženstvena, nežna plavuša, voziš kamion, jesi normalna? Kako ti uzmi žensku energiju više, pusti više sve. Pusti E, se kamiončija. pa da, ne treba ja više da budem muško, ja ću da budem žena, da se šminkam, da stanem na štiklice i da delegiram. Tako je, tako je. Ja se sećam tog našeg susreta kada sam ti rekla, Ćao Majo, kako si? Nacrtala sam svog tatu. On je nadgledač, znači to je bilo prvo što je moralo da izađe iz tebe. Saznala sam ko je nadgledač. Pa kako to nije došlo ranije, da je on bio tu koji je bio taj kontrolor u stvari, taj što je hteo u sve da se umeša, što je morao sve da zna, pa onda naravno preslikala si to njegovo u sebe i onda kada saznamo šta je u stvari, pa to je kontrola. Znači, nadgledač je bila tvoja sobstvena kontrola koja nisi bila svesna. Koliko je to korisna i fantastična informacija. Fenomenalno. Koliko god to bilo nama onako šok, to saznanje, pa kako sad ja odjednom kontrolor, pa ja to nisam, pa i onda u stvari razmišljaš i shvatiš, pa da, ja hoću ovo da iskontrolišem, ja hoću da imam nad ovim, sednem kamion, Onda vozim kamion, pa ću preuzme ja još tri sve prikolice da nakačim na taj kamion, je neki cement da na sebe. natovarim i da idem. Ne, hajde sada to da menjamo. E sad, moram tu da kažem da negde fraktalima dođemo do rešenja i razrešenja, ne samo do uvida, jer tu koristimo određene boje kojima već radimo na tome da se to transformiše i promeni. Međutim, nekada kada je nešto jako duboko i jako čvrsto, kada smo mi jako vezani za neka uverenja, ja uvek tu kažem i preporučim i psihoterapiju, na primjer, ili nešto još da, jer nekako koliko god alat bio moćan, mislim da treba ići negde skroz do kraja. Mnoge stvari se mogu promeniti, mnoge stvari možemo onako da, eto, samo putem boja, elemenata i promene naših uverenja, da stvarno to funkcioniše. Ali negde, ako je to toliko duboko i to se onako jako lepo sa nekim dobrim psihoterapeutom može
razrešiti da stvarno više nemaš kontrolu nad životom ili šta god da je u pitanju, jer to je oslobađajuće. Kada mi dobijemo tu informaciju, a informacije takve dobijamo i kroz snove, znači nije dovoljno samo imati to, tu spoznaju. E, to je to i sad sam ja mirna jer znam da sam kontrolor. Pa đavola si mirna, sad treba to rešavati. Tako je, da, Ali si treba to pola puta rešiti. prešla. Pola puta si prešla. Sad zamisli koliko je to već olakšanje kada ti pola tereta skineš sa sebe. Bar pola. Ogromno, ogromno olakšanje, I zaista ideš ogromno dalje. I ideš dalje. Šta god to bilo u pitanju. Tako su to neke fantastične stvari koje možemo postići ovim radom na fraktalima. olakšanje. Da li si još nešto primetila ili možda hoćeš da nam pokažeš, jer Maja i ja se nešto nismo dogovorile u posljednjem trenutku, smo dogovarale i ovo, pa nisam, ne mogu da postavim da vam pokažem crteže ovako kao na prethodnim Ja, susretima. evo, taj crtež koji je baš Da. upečatljiv, taj nadgledač, na njemu, okrenuti sad ne znam koliko bi se Može. ovo moglo, Da. čekaj, Da. vidiš ovo Okej, sa vidimo, vidimo. strane je veliki taj nadgledač koji stalno je tako bio prisutan. Tako je, u raznim nekim oblicima je bio, Nekim ali uvek je oblicima štrčao. uvek je štrčao. Znači uvek sam ja sam ga prozvala nadgledač jer je stvarno Sjajna reč, izgledao. obožavam, usvajam je. A ovo je taj, evo ga moj tata ovde, Da. znači Ajde, original molim moj te, tata. malo samo približi da se vidi da je to stvarno lik. Znači, vi možete prepoznati, evo, ko ima malo slabiju percepciju, da je to lik koji gleda sad naše levo, ovako kada gledamo, koji ima oko, koji ima tu ljut izraz lica i po formi, znači glave, čela, možemo da shvatimo ko je. Ili jednostavno imamo osjećaj i znamo, e, to je. To je, da, neverovatno. Znači, ja sam to morala prvo da ti kažem. Znači, kad sam se uključila, zamislim da tela sam svog patru. Znači, ono, rekao, da li je moguće? To je, kako se zove, onako, i taj crtež je baš bio skroz različit od svih koji sam prije radila. Sam nekako i boje sam drugčije bojala i onako sve. Totalno mi je izgledao drugčije taj crtež, kao da je od tog momenta počeo zapravo taj neki proces, dok Nešto sam se promenilo. ušla sam zapravo, zakoračila u taj proces. Je mnogo puta upečatljivo da ono kao korak neki, kao jednu veliku nogu, pa zakoračila sam, pa nikako da iskoračim, pa neka žena koja ima povez preko očiju, kao ne vidim gde treba da idem, šta treba da radi, ne vidim ko je taj nadgledač. Preko, ko ću li više ja progledati? Međutim, progledat ćete, znači, budite uporni, progledat ćete svakako i kašće vam se samo, ako ne možete sami nacrtat ćete, tako ja što sam nacrtala, ja Nacrtat će se to samo, prikazat će se. prikazat će se koliko je to naše nesvesno moćno zapravo i Jeste, koliko. samo da obratimo pažnju i da ga znamo slušati i evo i videti. To se uvek dešava zapravo da jedan crtež, nije bitno da li je on šesti po redu, 15. ili možda 21., uvek se desi da jedan pokaže naše potpuno drugačiji pritisak prilikom bojenja, nešto što ne možemo objasniti, kao da nismo mi više, odnosno kao da nismo mi u smislu tog bojenja. Pre toga smo možda imali jako slab pritisak, blede boje i odjednom Da. su one intenzivne, jasne, linija jača, intenzivnija, znači neverovatno je koliko se, da, Da, ja sam koliko imala kod baš svakog. problema sa vibracijskom linijom. Jedva sam je nekako opustila. Na početku ovih fraktala, ja kao da sam držala sataru, a ne ovo. Znači, to je jako smiješno, jer sam ja sve bila ukočena i sve nekako sam, ne mogu ni da objasnim, totalno sam bila ukočena. Ti kažeš, jel dišeš? Ja kažem, ne dišem. Ne zaboravi da dišeš, vrlo je važno. Dobro, znači prošle smo i prošla si jedan veliki proces i napravila jedan veliki korak.
I razne stvari su se tu stvarno pokazale, a opet kako si tek završila, uglavnom kada sam razgovarala ovde na fraktalnoj kafici sa ljudima, već je prošlo neko vreme pa su mogli da uporede šta se i kasnije dešavalo. Možda mi napravimo i neki drugi deo ove naše fraktalne kafice kada dođu neke konkretnije stvari, jer ljudi su zaista menjali profesije, menjali mesta boravka, menjali muževe, šta god, dešavale su se neke Sve je promenljivo, sve. izvini, prosti, sve je Tako promenljivo. je, tako je. Dešavale su se razne neke promene. Mada smo i mi imale neku temu tokom izrade tvog ciklusa, gde su se pokazale opet neke stvari i ove što se toga tiče, ali pošto ništa se konkretno još uvek nije desilo. Ništa nije desilo, da. I to kad sam sanjala aerodrom i onda si ti rekla pa to je super, pa sam onda sanjala kako sam na presedanju nekome i znači da, a onda se i neka destinacija ukazala, ali pošto se još tu nešto nije otvorilo, možda će, verujem, Tako je. da onda ćemo možda jednog dana pričati o tome Da, sa nekog sa neke druge destinacije. to bi jako bilo zanimljivo da čujemo baš onako konkretnu stvar koja je onako wow, zato što je bila wow dok kad smo je Bila je pronašli u crtežu i onako wow. još jedna spoznaja pored nadgledača, još jedna vrlo važna spoznaja. I to ćemo znati, eto, i nadam se da ćemo napraviti taj drugi deo. Sad ovako, sad kad nisu se još uvek slegli utisci, ali šta bi ti ovako poručila ljudima koji se eto nećkaju, ne znaju da li je to za njih, to je prilično apstraktno. Kakvu bi im ti poruku dala onako iz svog sopstvenog iskustva? Pa, pre svega, nema veze što je to što deluje nekako abstraktno. Ovo je jedan savršen rad na sebi i kroz koji vi odmah možete da vidite i konkretizujete, znači prvo neke te simbole koje se nalaze u tom crtežu i da se prepoznaju i te neke možda skrivene u tebi stvari koje čuče, jel tako? Pa da se suočimo s njima. Svi oni koji se plaše tog nekog rada na sebi, ovo je zaista vrlo lagano, nema potrebe. Znači, zaista je to jedan lagan proces i sa tim bojama to se može lako rešiti, jer ima boje koje će vam pomoći da se bolje osjećate, jel Koje tako, su što je super. podrška na tom Koje putu? su podrška, tako je. Tako da nema ništa strašno se neće desiti. A drugo, ja uvek volim kad je nešto konkretno. Kad ja nešto uradim, kad vidim da je to crtež, da je to nešto, tako da je jedan proces u kome svako će vratiti pre svega dete u sebi. Ono što je poenta je da vratite dete u sebi kad ste ono žvrljali nešto i bojadisali, jer mi smo svi pobegli od tog deteta u sebi i ovim crtežima ćete ga vratiti. A ja mislim da je to nešto najbolje što može u ovom procesu da vam se desi. Da znate gde ste, šta ste, da mu se zahvalite, da ga prihvatite, da ga volite, negujete i negujete te snove koje je to dete imalo i idete ka njima. Eto, to je Predivno. ono što je najbolje u ovome. Predivno si to rekla, Majo, i to ono upravo na čemu ja najviše insistiram kada me pitaju o fraktalima, to je taj povratak sebi, a to je u stvari povratak svom detetu. Da. I kada znate još, kada imate informacije iz Feng Shui-a, gde da sednete da radite fraktale, gde da ih okačite, jer ja uvek kažem da na kraju ciklusa je preporučljivo gledati te crteže zato što vam stalno daju tu pozitivnu energiju jer ste koristili terapeutsku kombinaciju boja sve vreme korekcijskog ciklusa. Stavite ih negde, polepite po zidu, uramite šta god.
I koliko je onda korisno znati gde tačno staviti te fraktale, znači na najpovoljniju moguću poziciju, na poziciju lične transformacije ili stabilnosti ili šta god što vama još dodatno može pomoći. Tako da mislim da je savršena kombinacija ovo sa fraktalima i feng shuijem. To je za mene bilo stvarno pravo otkriće. Tako da sam ti jako zahvalna na tome i što su nam se putevi susreli, ispreplitali i što smo evo prolazile ove procese zajedno i ja svoje sa feng shui savjetima, ti svoje sa fraktalnim savjetima. Tako da smo negde napravile jednu kompletnu sliku i stvarno je bilo predivno raditi sa tobom. Jako, jako je lepo. Mislim, stvarno, svima preporuka, ja svima pričam da je jako sa tobom lepo raditi, prijatno, baš da onako posle tih susreta osjećaš super. Znači, stvarno, kao da si sa nekim jako dragim i onako srcu tebi, bliskim, srodnim, podelio nešto što je tebi vrlo važno i intimno. Naravno, ne možemo sve javno da podelimo, moramo nešto između nas, naravno i to ostaje između nas, ali je za ovakav vid rada koji ti radiš i ja radim, to jako bitno i važno da je osoba kojoj možeš da veruješ, a tebi možemo da verujemo bezuslovno. Hvala ti, Maja, mnogo, evo sva sam se naježila. Ja jako uživam u svemu ovome i bude mi negde i žao kada završimo proces, kada završimo taj ciklus, kao pa šta sad, ajmo dalje, kao zar je kraj? Nije kraj, ja sam uvek tu, tako da kada god vi to znanje imate zauvek, znači u bilo kom trenutku, znajući šta koji element znači, šta koja boja znači, možete u svakom trenutku pomoći sebi da se umirite, da dobijete energiju, da poboljšate zdravlje, da koristite neku liniju koja će vam, izvinjavam se, uneti neku harmoniju u život ili kada treba snage i pokazati zube, znate koji je element za to. Znači, uvek može da se iskoristi nevezano za ceo ciklus i to. A mi se družimo i kroz neke druge radionice, eto i u Novom Sadu, nadam se da se vidimo. Tako Nadam da se uvek da. postoji nekih načina da ne završimo da ne prekinemo jednostavno kontakt i da sve su to negde i lepa jako prijateljstva i druženja i povezivanja sa ljudima što je jako važno danas da ostanemo povezani, da ne idemo neke igrice učitelj, učenik ili slično, da smo svi tu na istom nivou, da svi radimo jednako i onda to bude jedan prelep proces i prelepa priča koja, eto, može da traje i celog života. Da. Hvala Pa ti, ja Majo. sam mnogo zahvalna na svemu, na svim tim uvidima, na svim saznanjima. Želim ti mnogo uspeha u svemu što radiš, a i uspešna si, a bit ćeš još naravno uspešnija. Hvala ti, Majo. I naravno da ćemo se viđati još, jer ovo nije kraj, ovo je tek početak. Ovo je Ovo je za tek početak. Ovo je sad zajedno. početak nekog novog ja, tako možemo da kažemo. Uvek posle ciklusa je početak nekog novog ja. Mnogo ti hvala, Majo, jako sam uživala u ovom razgovoru, kao i u svakom našem susretu. Hvala ti što si podelila neke intimne stvari. Nije lako pričati o tome, naravno, pogotovo ovako predstaviti svim ljudima. Hvala ti što si pokazala crteže, nastavi da radiš ono u čemu si najbolja i da pomogneš mnogim ljudima da shvate u stvari kolika je važnost njihovog životnog prostora, jer tu najviše vremena provodimo u svom životu i pogotovo kada imamo i porodicu, kada je više ljudi, da se te energije usaglase, a ne da bude svađa, rasprava, a da bude razlog možda neka glupost, da ne kažem nešto što nije u prostoru regulisano i fino definisano kako treba, jer sve može da se popravi i sve može da dođe na svoje mesto, samo treba eto poznavati prave neke načine kako doći do nekog mira i harmonije, što nam je negde svima, ja mislim, cilj.
Hvala ti, Majo, još Hvala. jednom, pa se vidimo nekom drugom prilikom, čujemo i dragi fraktalisti, pozdravljamo i vas, hvala vam što ste nas slušali, gledali i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi Fraktalne kapice. Pozdrav svima, ćao, Pozdrav. Ćao. ćao.